Ćao ljudi, ja sam Vladimir Smoljakov, social media manager u Vivify Ideas. Dobrodošli na naš online webinar, to je drugi webinar u ovom formatu, a već peti, ako se ne varam, meetup u sklopu našeg Vivify Ideas Knowledge Huba. Prvenstveno je ovo osmišljeno kao, prostor, sada u virtualnom obliku, gde se skupljaju ljudi sličnih interesovanja, to jesu ljudi koji su zainteresovani za moderne tehnologije, za implementaciju toga, gde zajedno učimo, pokazujemo, diskutujemo, možda se nekad čak i svađamo oko nekih frameworksa. Ako niste već član Knowledge Huba, preporučio bi vam da nam se pridružite. Trenutno je on naša zajednica hostovana na meetup.com, gde mi najavljujemo i dalje diskutujemo o svim ovim temama i narednim predavanjima. Ovaj meetup će biti naravno snimljen, odnosno snima se već sada i okačen na našem YouTube kanalu, bit će šerovan i na Faceu i svuda, ali naravno uvijek je bolje biti tu i prosto da možete da postavljate pitanja ili da glasate na pozivima. Imamo svašta nešto zanimljivo pripremljeno za vas. Da ne dužim, današnja tema je Enterprise Scale Laravel Applications. Temu predaje naš Miloš Miljanić. Ćao, Miloše. Ćao, hvala na najavi. Ovako, pričat ćemo, znači, kao što je rekao Vlad, o nekim malo glomaznijim Laravel aplikacijama. Pa da počnemo. Ovo sam ja, doduše pre karantine, jer sam i dalje imao kosu, kao što se može vidjeti. Da se predstavim, radim u Vivify kao full stack web developer već oko 3 godine i u poslednje vreme radim mnogo više na backendu i mnogo više sa Laravelom nego na frontend strani. I to su uglavnom u posljednje vreme neke dosta kompleksnije aplikacije sa brdo biznis logike, tako da se smatram u neku ruku kompetentnim da pričam ovo sad, jel? Da počnemo. Znači, sve stvari koje budem ovde govorio bit će neke dobre prakse koje je dobro praktikovati svugde, ali neke se odnose, to je većina se odnosi na velike aplikacije, znači na velike monolitne aplikacije. Dobro, da bi videli, bolje shvatili o čemu ćemo pričati, moramo prvo da pogledamo strukturu tradicionalnih Laravel aplikacija, to jest onu defaultnu strukturu koja dolazi uz sam Laravel projekat. To je ono kada bi samo pokrenuli projekat, Laravel New Project, to je što bi dobili. Ajde to da prvo analiziramo, pa ćemo onda popričati o tome šta i kako možemo da izmenimo, da unapredimo. Ako pogledamo koncepte koje imamo u Laravel aplikaciji, to su dva glavna koncepta, entiteta, kako god hoćete da ih nazovemo, su kontroleri i modeli. Sad, zašto kad kažem najbitniji i glavni koncepti? Zato što su praktično oni nosioci kompletne biznis logike koju imamo u toj aplikaciji. Ako pogledamo bilo koji od ovih drugih koncepata, na primjer rulovi, request validatori, resursi, oni se ne bave biznis logikom i pričat ćemo i o njima, ali dosta manje fokusirat ćemo se znači na biznis logiku. Pored ovih stvari imamo taj koncept da struktura same aplikacije, to jest kako se grupišu fajlovi u aplikaciji, izgleda grupisana je po tehničkim svojstvima, što znači modeli idu u jedan folder, kontroleri idu u drugi folder, request validatori u treći i tako dalje. Znači, po tehničkim svojstvima su grupisani fajlovi u namespace-ove, to jest foldere, ako gledamo iz tog ugla. I ovako nekako izgleda ta aplikacija. Ovo ja mislim da je defaultna aplikacija, možda je dodato par fajlova, ali možemo vidjeti znači, da prati tu strukturu o kojoj smo pričali. Sad, zašto je to loše? Nije nužno loše, ali zašto nam ne odgovara za velike aplikacije? Pa
biznis logika nam leži u kontrolerima i u modelima. Ako je u kontrolerima, to nije reusabilan kod, jer ne možemo pozvati metodu iz kontrolera na nekom drugom mestu. Znači, ukoliko se pojavi mesto dodatno u kodu gde moramo ponovo da odradimo istu funkcionalnost neku, morali bi da komplet kopiramo taj kod. Dok, s druge strane, ako prebacimo to u modele, što je Laravel Way, ti modeli bi porasli više nego što trebaju i ne bi više pratili solid principe. Drugi problem je to što je kod grupisan po tehničkim svojstvima, a ne po njegovom domenskim nekim svojim featureima. Zašto to pravi problem i zašto je loše? Kada neko dolazi novi na projekat, mnogo mu je teže da isprati koncepte kojima se tu bavi. Znači, to su, ako zamislimo jednu ogromnu biznis aplikaciju koja ima brdo procesa koji se u njoj dešavaju, mnogo je teže ispratiti ovako strukturiran kod nego onako kao što ćemo sad da vidimo. Znači, veliki je napor se ulaže da bi se razumeo taj kod. Drugi problem, doduše ovo nema veze sa Laravelom konkretno, ali prati nekako ceo PHP community, taj loš neki glas, da je to dinamički jezik, to jest da ljudi ne koriste tipove, iako je to moguće od skorije. I opet naglašavam, to nema veze sa Laravelom, ali opet u velikim aplikacijama moramo i to uzeti u obzir. Tako da jedan još od problema o kojem ćemo pričati su tipiziranost, to jest netipiziranost podataka. I primer gde to može da pođe po zlu je, na primer, ako se to spoji sa minijaturnom greškom koja je pogrešno nazvan parametar funkcije, to može dovesti do jako velikih problema. Na primer, nazovemo parametar funkcije user, a to je zapravo user ID. I to prođe i code review i sve, niko to ne primećuje. Neko ko krene da koristi tu funkciju, vidjet će da je to user, nije user ID, doći će do jako glupih bugova koji su mogli biti izbegnuti samo tipiziranjem podataka. Projekat na kom trenutno radim nije bio, u početku nije se krenulo sa tipovima i u momentu kad smo uveli tipove, pronašli smo u roku, ja mislim, par dana, 10-ak bugova koji su izazvani samo time što nisu stvari bile tipizirane. Tako da isplati se, po mom mišljenju se isplati tipizirati što više stvari. O ovome smo već pričali, znači proces ulaska novih ljudi na projekat je jako dugačak i jako stresan. Znam iz ličnog iskustva, jer kad sam došao na projekat, bilo je jako komplikovano pohvatati sve stvari. Šta gde ide, kako šta poziva, to je užasno komplikovano zbog strukture koda. Dobro, sad da vidimo, to su nam problemi, da vidimo šta smo mi sve radili na ovom projektu i na drugim projektima kako bismo prevazišli neke od tih problema. Prva stvar koju smo radili je vezana za samu biznis logiku, koju smo odlučili da izdvojimo iz kontrolera i da strogo zabranimo pisanje biznis logike po kontrolerima i da to prebacimo u novi layer, to je service layer. Service layer ne bi imao, bio bi kompletno dekaplovan od HTTP layera, znači ne prosleđujemo se request, ne poziva se out fasada, na primjer, sad šta mi pada na pamet. Znači, dekaplovan je što se toga tiče, a drži sam biznis logiku, znači neka biznis pravila i slične stvari. Druga stvar koju smo mi ubacili je repository layer, gde smo pokušali da dekaplujemo biznis logiku koja je u servisu od pristupa bazi. To je malo teže uraditi u Laravelu zato što on koristi Active Record i sam po sebi nije baš napravljen. Nije ta ideja uopšte bila u frameworku da radi tako sa repozitorijima, tako da je taj deo malo recimo da je polovično dobro prošao, zato što
ipak su ostale neke stvari. I dalje smo kaplovani za ORM, Eloquent, koji je svuda praktično, to jest u modelima, a modeli su svuda, tako da na neki način i dalje smo kaplovani, ali što se tiče, ako posmatramo to kao biznis deo, ako posmatramo biznis layer, on ne zavisi toliko od konkretnih poziva, to jest ne zavisi uopšte od poziva ka Eloquentu, već imamo repozitorij koji to handla za nas. Uveli smo mnogo dodatne kompleksnosti ovime, to bi se moglo reći da je jedna onako mana, ali smo dosta toga i uspeli. Uspeli smo znači da odvojimo lejere posebne i mnogo je lakši kod za održavati i u krajnjem slučaju ako bude ikad potrebe za drugim implementacijama, to će se mnogo lakše rešiti nego da smo samo trpali sve u kontrolere. Dobro, šta je još jedna mana ovog pristupa je što ukoliko se ne pazi, znači nije dodavanje service layera samo po sebi rešenje svih problema, tu ima dosta drugih stvari koje dalje, naravno o kojima i dalje mora da se vodi računati. Moramo paziti da ti servisi koje smo napravili ne budu previše generički i da se desi da imamo user service koji handla i autentifikaciju i čuvanje usera u bazi, generisanje passworda i sve neke stvari kojima ne mora da se bavi, već treba i dalje pratiti solid principe u tim servisima. Dobro. Kao što sam rekao, znači repozitorij je imao svoje prednosti, ali u kombinaciji sa Active Recordom to i nije idealno rešenje, bolje nego kad ga nema, ali nije idealan repozitorij koji bi našli nekim drugim frameworkcima, odakle verovatno je pokupljena ideja za tim. Znači, repozitorij kao pattern i neke slične stvari su se mogle izbeći možda, jer nije uvek pametno ubacivati neke potpuno nove ideje kojima framework nije prilagođen. Nije uvek dobra ideja ubacivati ih u taj framework koliko postoji zaobilazni put koji je više u duhu tog frameworka. Da ne kažem opet Laravel way. I da, šta je još jedna jako loša stvar, ovo je bilo u momentu kad sam ja došao na projekat i kad je kolega Sergej krenuo da radi review, kao što vidite trebao mu je papir da isprati šta sam ja tu radio i izvini Sergej, sad ćemo da ti pomognem. Ovo su nam problemi, sad ćemo da vidimo kako možemo to sve da na drugi način istrukturiramo. Vidimo prvo šta su nam glavni golovi. Isto kao i sa service layerom, cilj nam je da odvojimo biznis logiku od konzumera. Bio to HTTP layer, artisan komande, nešto treće. Znači, to nam je prvi cilj. Drugi cilj je da grupišemo fajlove sve, prvo u dve grupe, da budu application fajlovi, koji su recimo kontroleri, koji ne znaju za biznis, za domen aplikacije, i druga strana je domenska logika, koja opet ne zna za ovaj prvi deo aplikacije. U tom domenskom delu to je service layer o kom sam pričao malo pre. Samo u malo drugačijem obliku, to ćemo vidjeti kako. I da nađemo pravo mesto na kom ćemo handlati određene stvari u okviru tog domena. Znači da izbegnemo recimo repozitorij i da koristimo nešto drugo. Inspiracija za sve ove stvari dolazi sa brdo strana. Ako pogledamo bilo koju enterprise aplikaciju, vidjet ćemo da na neki način ima evente u sebi, ima neki vid event arhitekture u sebi, to je prva bitna stvar. Samim tim dolazimo do command patterna i delimično implementiran command pattern u ovim stvarima o kojima ćemo pričati. Naravno, drugi frameworkci su isto dosta uticali na ove stvari i drugi developeri koji se isto bave ovakvim stvarima. Da vidimo sad kako ćemo izdeliti naš domen, šta je to što pripada domenu zapravo. Prva stvar, treba nam nešto što će da nosi biznis logiku.
što će biti okidač cijele biznis logike. Nazvaćemo to akcije. To u suštini ime je nebitno, ali nazvaćemo akcije da možemo da pratimo dalje šta se kako dešava. Šta su akcije? Ništa, komande u suštini, to jest command handleri. Ako gledamo kao command pattern, to bi najlakše bilo opisano kao command handler. Vidjet ćemo kako smo implementirali to. Druga stvar je DTO-ovi, koji bi nam služili uglavnom kao ulaz u same akcije. Zašto da strukturiramo bolje podatke? Kao što smo pričali, možemo da tipiziramo, to je bilo bi dobro da tipiziramo što više stvari, probat ćemo da uvedemo DTO u tu priču. Treća stvar je modeli, koje ćemo pokušati malo da razbijemo na različite stvari. Jer, kao što smo rekli, modeli umeju da porastu, sad ćemo vidjeti šta možemo da izdvojimo u nekako posebne klase i da ponovo to koristimo na sličan način, ali lepše ispisano. Ostale stvari ostaju nepromenjene, to su eventovi, listeneri, exceptioni, mala izmena na exceptionima, doći ćemo do toga, i rulovi, i sve ostalo praktično što Laravel nudi, ali ovo su nekako glavne stvari. Znači, što se exceptiona tiče, exceptioni, imamo dva pristupa. Imamo pristup koji je potpuno bi bio ispravan, a to je da ti exceptioni nemaju dodira sa HTTP-om. Znači, sa sobom ne nose nikakav status kod, nose samo praktično poruku šta se desilo. A kasnije onda u onom prvom delu gde smo pričali onaj application deo što bi bio controller ili u Laravel onaj njihov exception handler, gledamo kako mi želimo da se ponašamo sa tim exceptionom koji nam je biznis logika bacila. Naprimjer, ako imamo isti exception na dva mesta, na jednom mestu ćemo možda useru vratiti 403, a na drugom mestu ćemo mu vratiti 400 običan. Sad, hoću da kažem da može da se razlikuje sam response od mesta gde se dobija taj exception praktično. Dobro. Struktura aplikacije sad izgleda malo drugačije. U app folderu možete vidjeti sad imamo app i domain. Domain je domen, sa svim ovim stvarima koje smo sada pobrojali, a app ima u sebi kontrolere i slične neke stvari. Pogledat ćemo to kasnije i u kodu. Kako bi izgledao life cycle requesta? Pa prva stvar, kao i uvek, nećemo ići o bootstrapovanju samog Laravela, to nam je nebitno za danas, ali ćemo proći od bitnog dela, od onog dela gde zapravo mi pišemo kod. Praktično prva stvar koju napišemo je ruta, to je hronološki ako gledamo šta će se pogađati. Prva stvar je ruta, to bi bio recimo neki API PHP file. Imamo jednu izmenu čak i na tome, gde pokušamo što više da tipiziramo stvari i umesto defaultnog Laravelovog načina sa onim stringom controller at metoda, možemo pisati ovako nešto. Naprimjer, ako pogledam, ovo bi bio controller, treba nam API, evo ga API, možemo primetiti malo drugačiji zapis samog endpointa, same rute. Prednost ovoga je što imamo importovan kontroler, ne može da se desi da neko obriše fajla da ovde to ne pukne, na primjer. Druga stvar je što jedino što ostane praktično netipizirano je ova metoda i još jedna cool stvar kod ovoga je što bi trebalo da možemo da kliknemo i da dođemo na tu metodu. Logout naravno nije implementiran. Ovo je neki boilerplate koji sam ja zbučio samo da imamo primere konkretne o čemu pričamo. Znači, to su neke prednosti ako pokušamo da tipiziramo rute, da tako kažemo. Kontrolere u rutama, pardon. Druga stvar, u request lifecycle bi bio kontroler koji se ne bavi više biznis logikom, bavi se ekstrakcijom podataka, validacijom samog payloada koji dolazi sa neke frontend aplikacije ili CLI-a ili šta god, kogod da konzumira našu aplikaciju, bavi se autorizacijom i generiše u suštini DTO. Ne on eksplicitno, vidjet ćemo kako, ali to su uloge kontrolera.
I treća stvar je akcija koja odrađuje kompletan biznis deo koji je nama potreban. Ono bitno u requestu, jel? Proverava da li neko domenski specifične stvari, da li neko ima dovoljno para, recimo na nekom akauntu da kupi kartu koju je pokušao da kupi, slično. Ispaljivanje eventova, slanje mailova, sve te stvari idu na neko mesto u neku akciju. To je bar ideja iz ovoga. Sad, zašto akcije? Ako posmatramo neki, kao što smo rekli, domenski kompleksan projekat, neko to gleda kroz neke procese, je li tako? Ako nekome kažemo ispravi bug tu i tu na tom i tom procesu, očekujemo da, to jest ja bih očekivao kad bi mi neko to rekao da ispravim bug, da znam tačno šta tražim. Tražim tu i tu akciju za to i to. A ispostavlja se da ako imamo modele i kontrolere kao nosioce biznis logike, taj bug može da bude razbacan svuda. Akcija je tu znači da enkapsulira praktično, da enkapsulira jedan flow, jednu akciju praktično, jedan proces, kompletan proces da enkapsulira i da jedini razlog da se ta akcija menja bude izmena u slučaju buga ili u slučaju da biznis osoba dođe, klijent, da dođe i da zatraži eksplicitno da se promeni kako to i to funkcioniše. U suprotnom nema potrebe za menjanjem te akcije. To je to. Akcije, da, mogu da se nestuju, mogu da se reuzuju, znači imamo kompletno enkapsuliranu logiku za jedan proces, ukoliko se taj proces dešava još negde, možemo da reuzujemo tu akciju. I sad bih pokazao kako izgleda, nemam primjer, imamo create to do action. Šta sam mislio pod enkapsulira logiku? Akcija ima jednu jedinu metodu, execute, ne mora se zvati execute, to je opet nešto što smo samo tako uzeli. Prima DTO, kao što smo pričali, imamo proveru biznis pravila, naravno ovo nisu sad neka kompleksna biznis pravila, ali opet tu bi išla provera domenskih pravila nekih, radi šta treba da vrati, vraća to do, kreira nam u suštini taj entitet koji smo hteli. Ovde bi bilo kontaktiranje nekog eksternog API-a, ne znam, Stripe recimo, ako treba da se plati kreiranje to do-a, ovde bi pozivali praktično taj Stripe da nam odobri ili ne odobri, ili naplati ili ne naplati ili šta god. Dobro, to je to što se ove akcije tiče. Samo bih vam pokazao još i u kontroleru kako se ta akcija poziva. Evo ovako, imamo store metodu, kontroleru, koja ima data. Da smo išli Laravel načinom, ovaj deo ne bi postojao praktično, nego bi se pozivao request validate. I to nam je ujedno i sledeća tema. Tako da bih se vratio ovde samo na sekund. Ovo sam pokazao. Da se vratim, sad da krenem priču o DTO. Šta je zapravo DTO? Pa obična klasa koja u sebi nosi podatke. Ništa više. Tipizirane podatke, bilo bi idealno. Zašto je bolja od Laravelovog načina rešavanja ovoga? Pa zato što, evo ovaj primjer gledamo, store metodu. Jedini način da mi iščupamo podatke zapravo iz ovog requesta je da pozovemo request validated metodu koja nam vraća asocijativni niz u kom mi ne znamo šta imamo i prosledili bismo to nekoj akciji ili nekom servisu ili šta god da je, gde god da se dešava ta biznis logika. I sad kad bi došli u akciju i pokušali nešto da radimo sa podacima, aha, kako se zove property, šta ja dobijam ovde, šta mi je data, nije tipizirano, onda bi se vratili na kontroler, pa bi, request validated, a šta mi je request validated, ko zna šta tu ima, pa bismo onda otvorili request, pa bismo gledali i rekli, imamo title kao polje, super. I onda, ja sam sad, pričajući ovo, zaboravio već šta sam tražio. Bio sam u kontroleru, tražio sam akciju, u akciji mi je trebalo. Bespotrebno šaltanje između fajlova dovodi do bespotrebnog gubljenja vremena i gubljenja fokusa kad samo hoćemo da pišemo kod. Zašto nam ovaj DTO olakšava zapravo?
Pa ako pogledamo, ima jednu helper metodu koja možda malo narušava sam princip, samu ideju zašto je uveden DTO, to je da se ogradi ulazni parametri, da se ograde od samog konzumera, znači da ne zavisimo od HTTP layera za ulazne parametre u neki business layer. Ova metoda from request, pogledat ćemo je, malo narušava to, jer prima request i svesna je tog requesta, svesna je koja polja ima request, ali opet pravi način da se ovo reši bio bi factory za svaki tip DTO-a, što je verovatno uvodi previše kompleksnosti zarad nečega što ne dobijamo dovoljno zauzvrat da bi se isplatilo sad za sve ovo praviti još dodatan factory koji bi poradio ovu logiku koja je ovde prikazana. Tako da ja sam spreman da podnesem ovu žrtvu da tu malo narušimo tu izolaciju. Dobro, što se tiče DTO-ova, to je to. Znači imamo helper metodu. Druga stvar, imamo tipizirane propertije. Znači ovdje imamo title i user ID koji su nam ulazni parametri praktično za kreiranje to-do-a. Zato što nam treba title kako se zove to-do i treba nam user koji ga je kreirao. To je svrha DTO-ova. Znači ništa novo, ima nikakav novi princip, to se koristi već uveliko u frameworkcima. Dobro. Još jedna stvar zašto nam je bitno da koristimo DTO, zato što developeri znaju šta da očekuju. Ako se vratimo na akciju gde koristimo ovo, akcija, i pokušamo da pristupimo nekim podacima, data, mi znamo tačno šta on ima. Ima user ID i ima title. Imamo još neke helper metode, nisu nam one bitne, ali znamo tačno šta imamo od podataka tu. Šta još bitno, ne znamo samo mi šta se tu nalazi, već zna i naš ID ili text editor ili šta god da koristite. Najverovatnije ako ima bilo kakvu podršku znači da autokompletuje podatke, što smanjuje opet razmišljanje kako mi se zove parametar, sad moram da idem nazad 3 koraka da bi to našao. Ne moramo, možemo da vidimo jednostavno. Ok, to bi bilo to o DTO-ovima. Da imamo sad jedan od isto većih refaktora, modeli. Šta su nam imali stari modeli zapravo od koda, od funkcija i propertije svega toga? Pa imali su svašta, imali su relacije, kada definišemo has many, has one, belongs to, polimorfne relacije, sve živo. Imali su mutatore, to bi bili recimo atributi ili mutacije postojećih polja ili dodavanje novih polja i slično. Kastovi, to je direktno prilikom vlačenja iz baze, Eloquentova mogućnost da to namapira praktično na neke objekte, na primjer date time, da odmah pretvori u date time. To imali su još i scope query i brdo business logike koje smo izbacili već u akcije, to je dobro, ali dalje imamo recimo scope query koji su na modelima ili neke helper metodice oko kolekcije i sličnih stvari koje ćemo isto vidimo sada kako ćemo da izvadimo iz modela. Novi modeli imaju samo neke od tih stvari i imaju umesto scope query recimo, imaju custom query konstruktore. Sad ćemo vidjeti čemu to služi i šta je to. Bolje da vam pokažem ovde odmah, to je to-do model. Ovako. Kao što smo rekli, ostaju nam neke stvari već, ostaju nam kastovi. Sad, šta je bitno? Ostaju nam i relacije. Umesto da pišemo dodatne scoped query, scoped query ako neko nije upoznat je, služe da možemo direktno na query builder modela da dopisujemo naše custom query. Umesto recimo user where pa dan jednako je true, da moramo da pišemo, napravimo poseban query koji se zove where dan i onda možemo samo da kažemo where dan true. Povećava čitljivost koda. Sad, povećava čitljivost koda sam koncept, ali sad ćemo vidjeti kako možemo još da ga ekstraktujemo iz modela. Pogledamo ovde, imamo metodu New Eloquent Query Builder koja se u pozadini poziva prilikom
instanciranja samog query buildera. Znači, kada kažemo negde user where ili user query, to je to do, mi dobijamo praktično instancu query buildera, koja je defaultna, obična Eloquent query builder. Sad mi možemo napraviti naš dedicated query builder koji služi samo za to do i da vidimo sve kako to izgleda. To do query builder, extendo builder, kao što smo rekli, ima recimo metodu where done koja menja praktično ovo. Umesto da pišemo ovo svaki put kad hoćemo da iz baze povučemo samo one to-do-ove koji su done ili koji nisu done, mi možemo sada reći samo where done. Isto tako možemo i ovakve stvari, tu mogu biti dosta kompleksniji query koji se ponavljaju na više mesta. Ovo je samo manji primjer da vidite čemu služi. Još jedna dobra stvar kod ovoga je što je izbačeno iz modela. Znači, naš model je lako pročitati. Ok, ima svoj query builder, dobro, sad ćemo da vidimo, ako me zanima šta je u query builderu, čitaću, ako ne, čitam dalje u modelu, tražim šta mi treba. Query builder nosi opet ono čime samo ime govori da se time bavi. Bavi se query builderom, to je to do query builder i on ima kompletnu logiku oko svih query-a za taj to do model. Praktično separation of concerns je mnogo veći ovde zato što smo izbacili nepotrebne stvari iz modela. Dobro. Isto kao što imamo query builder, imamo i dedicated kolekciju. Kada se to poziva, isto se nalazi znači na modelu, ta kolekcija je praktično na isti način se instancira, sama se instancira u pozadini, u momentu kada recimo uradimo to do all, povučemo podatke iz baze i naš Eloquent nam praktično vrati, ne query builder, pardon, vrati nam Eloquent collection. Sad, to je običan collection koji ima svoje metode sve ugrađene, ali ako nama potrebno da imamo neke naše custom metode na tim kolekcijama, mi možemo napraviti isto tako dedicated kolekciju. Sad, ovo je opet jedan kratak primer, opet se filtrira where done, ali ovo je nad kolekcijom. Kao što vidite ovde je filter funkcija koja prima to do instancu i radi dalje nešto sa njom. Opet ovde mogu biti isto kompleksni dosta stvari. To je to, znači uspeli smo da izdvojimo, opet Sergej, uspeli smo da izdvojimo query builder, uspeli smo da izdvojimo kolekciju, poboljšali smo sve te stvari, ali šta nam je sad pitanje posle svega ovoga? Pa, pitanje je kako ćemo ovo da testiramo, pošto Laravel je prilično opinionated i dolazi sa već nekim predefinisanim stvarima. Da li smo sad pokvarili način testiranja? Ajde vidimo. Što se tiče endpoint testova, nismo ništa pokvarili, čak smo i popravili stvari. Ukoliko nam nije bitno da testiramo samo validaciju, pod validacijom mislim na request validaciju, nema potrebe da uopšte više gađamo endpointe. Nema potrebe da simuliramo HTTP request. Dovoljno je da pozivamo akciju. Sad, naravno, to ne mogu biti podjednako validni testovi kao do tada, ali ako nam je to cilj, ovo nam mnogo olakšava problem. Mnogo olakšava rešenje za problem. Poziv akcije je jednostavan. Mapiranje podataka ulaznih je praktično pravljenje DTO-a koji ćemo proslediti akciji. Tako da smo tu, po mojom mišljenju, bar olakšali proces testiranja. Što se tiče unit testova, nema nikakvih izmena. Još jedna stvar o kojoj sam hteo da pričam ovde, koju je dobro uvesti nevezano za veličinu projekta, ukoliko pišete testove, a trebalo bi da ih pišete, ili ukoliko koristite factorije za seedovanje podataka ili za bilo šta slično, Laravel pruža svoje factorije kojom se samo prosledi model i praktično to je to. On nam omogućava neke svoje metode. Ukoliko nam trebaju custom stvari da se dešavaju, recimo hoćemo da nam kreira usera koji je blokiran iz nekog razloga, postoje state-ovi u tim factorijima koji su praktično, on kreira tog usera
i pozove callback koji mu mi prosledimo kao taj state. Dobra stvar je što je customizable, može da se menja, ali loša stvar je što ti state-ovi nisu tipizirani nikako. I dok ne pročitamo samo implementaciju factory, mi ne možemo da znamo šta je koji state, kako šta radi. Nema autocomplete, nigde ne znamo šta možemo da koristimo uopšte. I pogotovo ako ima više state-ova, teško je pisati, jako ružno izgleda kod. Rešenja toga su factory koji ćemo sami implementirati, koji u suštini predstavlja samo jedan builder pattern, implementiran na jednu praznu klasu i to je to. I to nam zapravo predstavlja factory. Taj factory, pošto prati builder pattern, imamo metode koje predstavljaju state ili delove state-a, recimo kažemo user factory create i onda buildamo dalje. Kažemo hoćemo blokiranog usera, ok, blokiran user, pozovemo samo još jednu metodu. Hoćemo usera sa još nekim dodatnim parametrima, super, još jedna metoda. I na kraju okinemo build, get, kako god. I rešili smo taj problem oko handlanja state-ova u samim factoryima. Zašto je ovo svrstano u testing? Zato što najčešće se factory koriste za testiranje, pogotovo ako se radi TDD, jako puno ima factory koda zapravo za to ukoliko je kompleksnija aplikacija. Ovo je način da napravimo lepši način za simuliranje stanja, to je za seedovanje podataka praktično. Da li za testove ili za produkcijno okruženje, nije bitno. Šta smo dobili od svega ovoga? Ako se sve ovo sumira o čemu smo pričali, dobili smo čistiji kod, dobili smo čitljiviji kod jer je sve podeljeno na celine. Iz imena fajla praktično, naravno potrebno je malo vremena ući u celu ovu arhitekturu, ali od samog imena fajla nama je jasno šta možemo tu da očekujemo. Ako je akcija, znamo da izvršava nešto. Ako je model, znamo da drži podatke i neka jednostavnija mapiranja. Ako je query builder, znamo da se tu nalaze sve query metode koje možemo koristiti, tako dalje. Kod je malo više prati solid principe. Kvalitetniji je kod, lakše će biti za održavanje kasnije. A šta je najbitnije od svega ovoga? Je da je Sergej sada srećan i ne plače više i ne hvata se za glavu kada radi code review na mojim pull requestovima. I to je to. Evo, podelit će posle Vlad sa vama prezentaciju, ovde su neki linkovi i to je to. Sada mogli ste pitati, da, to se zaboravio da napomenem, pitanja ako imate neka šaljite, ako niste do sad već slali. I to je to, možete mi kasnije naći pa možemo pričati još na ovu temu. To je to. Čekamo pitanja. Hvala Miloše, imaš već jedno pitanje od Milana Rukalo, hoćeš ti da pročitaš ili ja? Pa mogu i ja, samo da ih nađem. Aha. Kako rešiti problem sa povezivanjem akcija unutar drugih akcija? Na jednom projektu su na ovaj način pravili pravu lavinu i niko više nije znao koje sve akcije su izvršene ni kako to da se debuguje. Da li predlažeš odvajanje preko evenata ili možda vraćanje u kontroler? Samo povezivanje akcija i pozivi, lako je ubaciti akciju kroz dependency injection, ali odvajanje projekta po domenima, mogu se vratiti na kod da pokažem, odvajanje projekta po domenima, gde su mi domeni? Po domenima, znači recimo to do domen se bavi to do-om, out domen se bavi out logikom. Te domene bi trebalo dobro isplanirati i samo to planiranje bi rešilo većinu ovih problema, ne sve, ali većinu, jer ne bi trebalo da se meša puno sama to do logika, to je to do domen, da ima puno veze sa out domenom. I ako se meša, to su jako specifična mesta. Recimo, imamo user modul ili domen ili kako god, i imamo out domen. Biće naravno nekih poklapanja i biće pozivanja međusobno akcija, ali
arhitektura aplikacije je osmišljena tako da što manje dolazi do toga. Sad, tačno da odgovorim na pitanje, što se debugovanja tiče i svega, koristite debugger, logujte akcije, naravno na svaku akciju se može se extendovati base akcija, može se jako lako ovo pretvoriti u neki event store, da se pamte sa sve akcije, sa svim payloadovima, tako da to mislim da olakšava debug ako računamo produkcijna okruženja. U produkcijnim okruženjima recimo možemo napraviti event store, koji ne pravi event store iz kog bi se čitalo stanje, ali event store više u smislu logovanja, gde možemo logovati sve akcije koje su se desile sa svim payloadovima. I u svakom momentu mi možemo da praktično reprodukujemo stanje sa samog produkcijnog environmenta. Ne smemo to da radimo zbog GDPR-a, ali eventovi, naravno, ne izbacujemo eventove uopšte iz priče, možemo imati eventove, možemo u listenerima pozivati akcije. To je isto dobar način. Tako da, nadam se da sam odgovorio na pitanje. Ukratko, znači da ponovim, arhitektura aplikacije ne dozvoljava, to je tera nas da pišemo aplikaciju na taj način da ne dođe do preklapanja, do tog umrežavanja akcija i poziva svih živih. To je u suštini pravi odgovor. Eto. Mogu da markiram kao odgovoreno, a? Da. Ljudi, vi možete da postavite pitanja tako i verbalno, u smislu možete da mahnite ručicom pa ću vam uključiti mikrofon, kako god vi preferirate. Ja imam jedno pitanje. Rekao si da ove stvari mogu da se iskoriste u manjim aplikacijama. Jel bi mogao da kažeš koji su prednosti da ovako glomaznu arhitekturu koristimo na manjim apovima? Da, u suštini, dobar deo stvari, sve ovo je primenjivo i na manjim aplikacijama, ali ako mi pravimo aplikaciju koju znamo da je najobičniji API koji ima možda 10-15 endpointa, mislim da nema smisla uvoditi kompleksnost, preveliku kompleksnost u startu ako znamo da će to biti mala aplikacija. Znači, gubimo vreme, potencijalno gubimo pare, ako gledamo to kao proizvod neki koji ćemo da izbacimo sutra ili za 2 meseca, gubimo pare. Gubimo vreme i opet gubimo pare kroz gubljenje vremena. Ali da odgovorim na pitanje, sve ovo je primenjivo u malim aplikacijama, samo je pitanje pre pisanja bilo čega izvagati šta je benefit toga. Ako ja kažem sad, ok, ja pišem malu aplikaciju i idem sa TDD pristupom, pisat ću brdo testova i treba će mi recimo treba će mi brdo state-ova za neki model ili za sve modele u faktorima. Isplati mi se da potrošim možda pola sata čak, možda ne ni više, možda čak i 2-3 sata, ali izvagao sam i shvatio sam, isplati mi se da uvedem recimo moj dedicated factory za taj model. Isto kao i ako imam neki model i vidim da će biti jako puno različitih query-a nad tim modelom u sklopu cele aplikacije, filtriranje raznih nekih stvari, isplati mi se da napravim odvojen query builder kao klasu dedicated za to. Tako da sve ovo upotrebljivo na malim projektima, samo ova arhitektura nije onako single source of truth. Znači ne može se gledati kao idealna struktura za sve. Nije. Ja mogu da tvrdim da je bolja za veće projekte, za manje projekte isprobajte. Imamo 2 pitanja u samom chatu, pa ako hoćeš da preuzmeš od Zorana i Dragiše. Dobro. Idemo dole, Dragišin sam pročitao. Znači kako na HTTP nivou, to jest u kontroleru, handlamo domain level exception. Znači ako, zapravo imam primer, dobro si me podsjetio Dragiša, ovo nisam pokazao. Ako imamo recimo create to do akciju, ili ja šerujem screen, nadam se da i dalje šerujem. Da. Gde imamo trovanje ovog exceptiona, imamo 2 pristupa
na koji možemo ovo da rešimo. Možemo da kažemo, ako pogledamo sam exception, znači prvi je da taj exception ima u sebi zapravo i status kod, čime malo, ajde da kažem, prljamo našu domen logiku sa application level stvarima. Status kod nije nešto o čemu treba naša aplikacija da razmišlja, ona ne treba da zna uopšte da postoji status kod, ona treba da baci exception koji ima neku poruku. Jedan pristup je da malo zaprljamo to i da prepustimo ostalo sve Laravelu. Drugi pristup je da izbacimo, to bi bio ovaj ovde komad koda, da praktično, ovo je višak, da praktično ne radimo to i da prosleđujemo samo taj title. Šta dobijamo time? Dobijamo čistiji domenski deo, ali onda moramo, kao što je u pitanju rečeno, moramo u tom kontroleru pogledamo kontroler, ovde nismo stavili ništa, to je u storu. Možemo ili ovde, znači, repovati samo kreiranje toga, pozivanje te akcije u try catch i eksplicitno handlati svaki exception, što nam daje veliki stepen mogućnosti za customizaciju responsa ili šta god treba da menjamo. Drugi način je kroz exception handler možemo uraditi ovako nešto. Ako uhvatimo eksplicitno taj exception i tu mu reći, ovo ti je kod, abortuj sa tim kodom i uzmi exception uzmi message iz samog exceptiona. Tako da, moje mišljenje je da ovako treba handlati samo neke onako baš generičke exceptione, zato što, opet, domenske, ali generičke, u smislu, jer ako krenemo da pišemo ovo sa ovim instance of, jako brzo to poraste i bude ružan handler, nije mu tu mesto. Ako ima da se handla, ja bih lično pisao to u kontroleru samom. Dobro. To. Evo jednog pitanja. Zbog navedenih nedostataka Active Record patterna, zar ne bi bilo produktivnije implementirati doktrin kao maper? Da i ne. Iskreno, ja se nisam igrao sa tim. Nisam pokušavao da zamenim Eloquent. Ne znam koliko je kompleksan poduhvat, iskreno, tako da ne mogu baš s toga tiče da odgovorim, ali Active Record sam kao pattern nije loš. Loš je za neke stvari, ali i da, u ovom kontekstu za velike aplikacije slažem se da je verovatno nam više otežava posao nego što nam omogućava dobrih stvari, ali generalno ne bih izbacivao iz Laravela Active Record generalno. Možda napraviti mogućnost da se bira između ta dva, to bi bilo jako cool, onda može da neko pređe na to, jer da, ja slažem da bi bio bolji pristup ići sa doktrinom, barem za ove velike aplikacije, ali Active Record opet ima svoje prednosti, prvenstveno za male i srednje aplikacije, jer dosta toga, ako neko ne ide sa ovako kompleksnim rešenjem, dosta brže može da se odradi projekat. Nadam se da sam odgovorio, ako ne, slobodno piši još u chat. Dobro. Šta nam kaže Goran Janković? Kaže, nemam pitanje, samo konsultaciju, obzirom na korišćenje repozitorija kao i neke druge prakse koje sam primetio, polako podsjeća na Symfony, dobre prakse. Još anotacija kojih je moguće koristiti kao u Symfony, to je to. Lično nisam neki veliki fan tih Symfonyjevih anotacija, zato što još nisu prave anotacije. Vidjet ćemo šta će nam doneti PHP 8 sa ovim pokušajem anotacija. Ispratit ćemo tu priču pa ćemo vidjeti, nadam se da će i oni početi da prebacuju na to ako uspeju. Ali da,
prakse iz Symfonija su isto pokupljene kao iz .NET-a, kao iz Springa, to je to. Mislim, kvalitetni frameworkci tu su dugo, prate dobre prakse, što ne pokupiti dobre stvari, jel? Andrija kaže hvala na odličnom webinaru. Ja mu se pridružujem. Hvala ti. Imamo još jedno pitanje, mislim, od Zorana. Doktrin ima entity manager koji direktno mapira entitete, unit of work. Samo da dopunim, ako pričamo o DDD doktrine daleko usklađeniji sa filozofijom DDD-a, apsolutno slažem se tim. Znači, doktrin, baš ću provjeriti ovo, hvala na komentaru i na sugestiji. Pogledat ću baš, probat ću da ubacim doktrin, da zameni Eloquent. Hvala. Da li još neko ima sugestije šta bi Miljanić trebao da iskoristi, da uredi? Kritike, pohvale, komentare, pitanje? Da promeni frizuru. Goran se ne slaže oko simfonija anotacije. Znam da se ne slaže, imam još jednog kolegu iz tima koji se ne slaže sa mnom, ali dobro, svako ima neko svoje mišljenje o tome. Dobro, onda bi to bilo to. Link do webinara, link do same prezentacije i link do koda će vam biti poslat na mail. To ćemo Miljanić i ja rešiti u toku sutrašnjeg dana, najverovatnije ćete to već sve imati. Ako vas još nešto zanima, pišite Miljaniću, može da plaguješ svoj Twitter. A da, tu je. Ako želite da postanete deo Vivify Knowledge Hub-a, ja sam već prosledio link, ali ću ga ubaciti još jednom. Znači, preko te naše meetup grupe ćete biti obavešteni o svim narednim radionicama, ako prođe korona, u našoj firmi, ili o live webinarima poput ovog, poput prethodnog View 3. Tamo ćete vidjeti i linkove ka svim tim ovim našim prethodnim eventovima. I naravno, ako želite da sarađujete, imate i link ka Careers. Nebitno da se isprobate u praksi ili za nešto konkretnije. Možete preko tog linka da nađete sve informacije. Miloše, hvala ti. Hvala svima, hvala vam na komentarima, hvala na vremenu. Puno vas je stvarno došlo, prijatno sam se iznenadio kad sam video brojku. I bez vas meetup ne bi prosto imao smisla, jel? Tako da još jednom hvala puno. Hvala vam ljudi, hvala vam još jednom. To je to, odjavljujemo se. Vidimo se na sledećem narednim webinaru o kom ćete saznati na našoj meetup stranici. Ćao!